me ovde u bukovoj šumi gde sam pronašao pravi vrganj, Boletus edulis. Inače, jako lep primjerak. Tu je i kravlja balega, koja se ističe crvenom bojom u dnu drške. Također ima smeđaste ili smeđe zelene šešire. Meso je na preseku poplavi i miriše kiselo na sirće. Raste na istim staništima kao i Boletus edulis. Kako izgleda. Narasto je poprilično veliki. Sa masivnom drškom.